uopšte vakcinacija protiv svih bolesti, ali poseban, da kažemo, osvrt unazad 10 godina daje se vakcinaciji protiv dečje paralize i protiv malih bolnika. U skladu s tim značajni su podaci da pre vakcinacije protiv dečje paralize je bilo jako mnogo dece koja su bila doživotno paralizovana i prosto sada se ne vide ta deca u temama. Vakcine su žrtve svog uspeha zato što nemamo više bolesti koje su se nekada javljale, koje su u prošlosti. Međutim, jako je značajno da je 2002. godine Evropa eradicirala, odnosno i naša zemlja je dobila status oslobađanja od dečje paralize, ali taj nivo treba održati, pogotovo u situaciji kada imamo kroz našu zemlju prolazak migranata iz zemalja koje još uvek imaju dečju paralizu, a to su Pakistan i Afganistan. Znači, u tim zemljama se još uvek endemski javlja dečja paraliza i jako je bitno održati visok obuhvat i vakcinu protiv dečje paralize. Upravo je ista situacija i još važnija vakcinacija protiv malih bolnica, o kojoj mnogo puta i ovih dana i od početka godine pričamo, zbog pojave epidemija. Značajno je da su u prošloj godini registrovane epidemije u 24 zemlje, od 53 zemlje u evropskom regionu, sa najvećim brojem obolelih u Rumuniji, u Italiji, bilo je i obolelih u Nemačkoj, Francuskoj, da ne nabrajam, znači već imamo na sajtu te podatke, ali je značajno da je od početka 2016. do marta 2018. u Rumuniji obolelo preko 11.000 i oko 40 smrtnih slučajeva, to je uglavnom najveća epidemija u evropskom regionu. U Srbiji se dešava slična situacija, znači od početka oktobra do danas skoro da je registrovano blizu 5.000, da kažem 4.900 slučajeva zvanično potvrđenih obolelih, od kog broja je 15 smrtnih slučajeva. Svakako da će epidemija, kao što je u Rumuniji trajala duže, i ove godine, znači negde na jesen sezonski, opet da se poveća broj obolelih, ali da bi što manji broj obolelih u narednom periodu bio, opet je poruka vakcinisati svu nevakcinisanu decu i nepotpuno vakcinisanu decu, s tim što smo mi već dali, odnosno dobili dobre rezultate za prethodni period. U Pirotskom okrugu u 2017. godini 100% dece je obuhvaćeno planom, znači sva deca posle otkrivanja, odnosno prijavljivanja epidemije na nivou Republike Srbije su vakcinisana, mali je broj ostao, onih sa trajnim kontraindikacijama i u 7. godini je ta cifra dosta visoka, nešto 94,5%, znači obuhvat pri upisu u školu, znači uglavnom se sada deca vakcinišu, ali smo uradili revizije kartoteka nevakcinisane dece, pronašli nevakcinisanu decu i vakcinisali.